Dobar dan svima, zdravo živo. Pitanje za gospodina Dačića, ministra policije, da nam dostavi podatak koliko je građana juče bilo na ulicama Srbije u protestima protiv izgradnje, protiv Rio Tinta, koliko je ljudi bilo u Šapcu, koliko je ljudi bilo u Kraljevu i kakva je procena nadalje, koliko će ljudi izaći na ulice da vam kaže ne u odnosu na ono što ste naumili da raselite ljude iz Gornjih Nedeljica. To je pitanje za njega. Takođe pitanje za druge koji rade u policiji, da li će policija i kako reagovati ukoliko dođe do blokada saobraćajnica, ukoliko dođe do blokada pruga, ukoliko se ponovi ono što se desilo pre 2 godine, a to je opšta pobuna na koju ste reagovali tako što ste ukinuli, po znacima navoda, a slagali ste, ukinuli uredbu o gradnji, o kopanju litijuma u Gornjim Nedeljicama. Tu ste slagali. I sad pitanje za vas. Šta ako se desi to što vam se desilo pre 2 godine? Da li ćete ponovo da se povučete pod pritiskom naroda? A budite sigurni da narod neće odustati. Takođe, pitanje za gospođu Brnabić, koja nije ovde. Znači, ona je izjavila da u školi u Gornjoj Nedeljici nema učenika. To je izjavila pre 2 dana ili 3 kod Jovane Jeremić na Pinku. Znači, škola u Gornjim Nedeljicama ne postoji, to je rekla. Tamo nema učenika, kaže, to je škola u Brezjaku. Pošto Ana Brnabić pojma nema da Jadar nije planina, a da je Brezjak zaseo u Gornjim Nedeljicama, samo da obavestim i sve vas. U školi u Gornjim Nedeljicama ide 230 učenika, ima 127 dečaka i 103 devojčice, to su deca iz Gornjih Nedeljica. Zaposleno je 45 nastavnika. Ta škola se nalazi samo na kilometar udaljena od mesta planiranog rudnika. Gospođa Brnabić i svi vi koji govorite da to nije istina, treba da ode tamo i da pitate tu decu kako su, jer nije lako, gospođo predsedavajuća, biti dete, živeti u Gornjoj, a biti dete. Kada se natovarila ceo svet, predsednik države, svaki dan vršite pritisak na te ljude. Treba biti dete u Gornjim Nedeljicama. Kad znate da će selo da vam nestane, gledate kako vam se kuće ruše, hajde otiđite malo od te dece pa ih pitate kako su. Red bi bio. Ta deca su pod takvim pritiskom, gledaju kako im se ruši čitav jedan svet. To su deca. I nije tačno da ta škola ne postoji. Toliko o tome. Još jedno pitanje za gospođu Brnabić. Čija je ta vila u kojoj ona živi? Vi mi sad promenila status. To više nije rezidencija, to je sad privatna njena stvar. Ko to plaća? Da nam pokaže račune za struju, za infostan, da vidimo koliko mi to plaćamo Jovankinu vilu u kojoj se ona baškari već godinama. To je takođe pitanje za vas. I pitanje za, ključno pitanje za mene jeste, nije član Vlade, za patrijarha srpskog. Kakav je njegov stav? Kakav je stav pravoslavne crkve u odnosu na ovo što se dešava na ulicama? Narod na ulicama se buni. Da se Srpska pravoslavna crkva odredi po pitanju projekta koji se zove kopanje litijuma u Gornjim Nedeljicama. Imam još pitanja za gospođu Irenu Vujović. Gde je nestala Jošanička reka? Pitanje za ministra Vesića. Gde je nestala Rakitska reka? Pitanje takođe za sve one koji se bave ovde ekologijom, kao bave se. Da li znate koliko građana Srbije godišnje umre od posledica zagađenja vazduha? To nisu moji podaci, to su podaci Svetske zdravstvene organizacije. To je 15.000 ljudi. To su takođe podaci vaši koji priznajete. Znači, 15.000 građana godišnje premine od posledica zagađenja vazduha. Baš vas briga, jel? Dobacujete, smeta vam. To su zvanični podaci. Znači, ja vas pitam, po kom zakonu ste gurnuli Rakitsku reku u cev? Nek mi pokaže Vesić po kom to članu zakona je on dao upotrebnu dozvolu za ono što je vaša vlast donela uredbu da se te cevi uklone. Po kom to zakonu je on tu reku sahranio? Bukvalno sahranio. Vreme, jel?
Hvala.